I pozdrav drugari iz Trabanu ovde, dobrodošli u još jednu epizodu Project Ronaldinja, nastavljamo gde smo stali, sam kraj decembra, veliki derbi nas očekuje protiv nekadašnjeg premier ligaša Portsmuta, ljudi, veoma jaka ekipa, mislim da kad se počinje na samom startu, mislim da oni imaju otprilike onako najkvalitetniju ekipu, generalno, trenutno su na trećem mestu, isto bodova kao i mi, ali vidimo da je tu jako, jako zgusnuto na samom vrhu, Plimut se malo izvukao, ali lako se to promeni sve, ljudi, što se tiče kalendara, imamo veoma nezgodne utakmice oko Boxing Day-a i tako dalje, znači imamo Portsmouth, pa upravo protiv Plymouth-a kod kuće igramo, znači moramo protiv Portsmouth-a malo rotirati ekipu, pa imamo Luton Town, pa Accrington na kraju i čeka nas Mansfield koji je upravo iza nas, znači u narednih 5 utakmica imamo gotovo 3 derbija, Accrington igramo u gostima, oni su zakovani i rešio sam da tu utakmicu simuliramo čisto da bi izašli iz ovog decembra i da zvanično počne zimski prelazni rok. I evo nas ljudi protiv Portsmouth-a na Fratton Parku, nezgodna utakmica nas čeka, morat ćemo malo da izrotiramo ekipu kao što sam i rekao, jer posle svega 2-3 dana imamo još jedan derbi protiv prvoplasirane ekipe Plymouth-a, tako da ćemo ovdje igrati malo defanzivnije, klasična formacija, Weston i Akinfenwa u napadu po stranama, Caicedo i Kivomija, Gape i Onijen u sredini, Jakobson, Miller, Stewart, Hariman i Blackman na golu, Kamara nam je suspendovan, dobili smo crveni u prethodnom meču, a što se tiče Portsmouth-a imaju Doyle-a napred, Roberts je iza, još jednog Doyle-a, Bennett veoma brz igrač po levoj strani, ima tu nekih igrača i onako kvalitetna su ekipa generalno, ne bi lagao kad bih rekao da bi nam i bod bio dovoljan zaista, da ako izvučemo 4 boda iz naredna 2 meča, ovaj i protiv Plymouth-a, to će biti uspeh. Tako da igrat ćemo ovde blagi defensiv, čekat ćemo neke kontre i da vidimo. Prolazi nas Bennett, ovo je opasno, evo prilike, svaka čast ovde, vratio se Hariman. Tačnije, našao se na dobrom mestu, da li imamo sada kontru, Kivomija, ajmo sine, ima Kivomija brzinu, da vidimo. Odvratan pas, zašto? Loše ispucavanje, ovo nije dobro, biće izgleda 1-0, šta je pokušao igrač Portsmouth-a sada, da li da loboje ili da doda ovom drugom liku, da vidimo sada kontru, gore sam Kivomija, ajmo primije samo lepo, molim, Kivomija možemo li dole na Akinfenwu, tačnije Weston je bio, iznudili smo korner, ljudi fino nam idu za sad ove kontre, da vidimo možemo li ovde ubaciti, da li je moguće, pa ko da si od betona, bog te mazo. Dobar Kivomija, raspoložen je Kivomija danas, da vidimo možemo li ovde uteći, možemo ali nemamo nikakvu podršku, da vidimo možemo li pronaći Akinfenwu, ide na drugu stranu, izvukli smo, nismo ni korner izvukli, Weston danas kao da je kockast i od kamena odbija se od njega svaka lopta. Imamo li kontru? Gape, ode Weston, da vidimo, Weston, ajmo gore, bacaj loptu, Kivomija, stigni je sine, Kivomija! Alex Kivomija, bukvalno posljednji trenuci prvog poluvremena i Kivomija jedva postiže gol, bilo je da li da dodamo ili da šutiramo, rizikovali smo i Kivomija postiže gol, ljudi, jako bitan gol. Nekoga je zakačilo, ovo bi išlo u aut, ako se ne varam, da vidimo ovde, da, zakačila je igrača Portsmouth-a i vidim ja da uđe lopta, nekako i pripisali su Stevensu autogol, tako da ljudi, 1-0 vodimo što je najvažnije. Gotovo je prvo poluvreme, za sada je 0-1. I kao što vidite, Portsmouth kontroliše igru, ali nije bilo mnogo šansi na utakmici generalno, na kontra smo ih čekali, to smo i uspeli, gol Kivomije ili ti autogol, kako god, za sad nećemo, u stvari zamenit ćemo Gapea da ga sačuvamo za sledeću utakmicu, ući će Wood, posle ćemo ubaciti Nakagavu i Ronaldinha. Evo opasnog napada Portsmouth-a, ovo nije dobro, brani Blackman. Ode Kivomija, evo prostora sada, da li će imati snage Kivomija, idemo unutra do kraja, Kivomija, dobra, daj ga!
I napravit ćemo još dve izmene, kao što smo rekli, Nakagawa će ući i Ronaldinho izlaze, Kajsedo i Akinfenwa. Evo prilike, Ronaldinho, da vidimo, dobro prolazi, ali treba se usuditi ovdje da šutnemo, Nakagawa je do lopte došao, prilika, pa dajte gol, kakav je ovo udarac bio, ovo nije na... Ne možemo nikako da postignemo taj drugi gol, srećom, zaostavno je vreme sada, trebalo bi sudija uskoro i da svira kraj meča, da vidimo, ajde sudija duni u to. Ronaldinho ovde pokriva, sviraj brate, pa koliko puštaš. I to je to, to je to ljudi, veoma važna tri boda, uzimamo možda i najvažnija do sada u sezoni. Nešto bolja tekma možda u drugom poluvremenu, imali smo svoje šanse da možda postignemo i drugi gol, Portsmouth je manje više bio bezopasan, kilavi su to neki šutevi bili, sve njihov igrač, igrač utakmice, Doel, iz nekog razloga kod nas nemamo ni gol, ni asistenciju, možda iz tog razloga je njihov igrač, igrač utakmice, tako da uzimamo tri boda i idemo dalje. I evo nas ljudi na Adams Areni, dolazi nam prvoplasirana ekipa trenutno na tabeli, to je Plymouth koji je u prethodnom kolu izgubio i imaju sada svega dva boda više od nas, evo i trenutne tabele, Portsmouth je ostao na 38 bodova i nekako smo sada pobegli od tog četvrtog, petog mesta što nam je glavni cilj, opet ponavljam, nije nam bitno da nešto sad mi osvojimo ovu diviziju, već da budemo u ta 2-3 mesta što vode direktno naravno u viši rang, tako da ekipa nam je poprilično umorna, ali već posle dva dana imamo još jedan meč, toliko je sada ovaj Boxing Day, znači bit će jako nezgodno izgusnuto, znači imamo Watkinsa i Nakagawu u napadu, Kajsedo, Gapedo, Zell, Kovan Hall, Angulo, Pierre, Kamara, Džumbati, Blackman na golu, što se tiče Plymouta, 4-4-1-1 ili 4-5-1, kako god. Zanimljiva ekipa zgusnuta na sredini, tako da će biti jako teško da se probiju. Nećemo ni napadati, bit ćemo strpljivi. Rekao sam, 4 boda iz ova dva meča mi je neki cilj bio. Ako uzmemo svih 6, to će biti zaista uspeh. Dobra lopta za Kajseda, stigne sine. Kajsedo, ajmo! Ajmo Kajsedo! Kakav gol! Ovo je bilo savršeno od samog pasa pa do finishinga, ljudi, Kajsedo uspeo je da postigne gol, veoma nezgodan položaj bio i pozicija, kakav pas Watkinsa ako se ne varam i Kajsedo, vrhunska završnica. Krade Nakagawa, možemo li do kraja, Nakagawa, joo! Dobra lopta, brz je Kovan, može Kovan pobeći, ali ne možemo centrirati sada na Nakagawu, ali možemo oštro, možda i autogol! Autogol, 2-0, 15. minuti, kakav početak meča! Kakav početak, imali smo i ovdje malo sreće, Kovan je odlično prošao i jako loša intervencija odbrambenog igrača, imaju i oni svog Westona, odbila se lopta od njega kod Tarabe i ulazi lopta u mrežu. Evo lopte za Kajseda, može li uteći, izgleda da može, Kajsedo na drugu, ima li koga, Nakagawa 3-0! Kakvo prvo poluvreme, možda i najbolje prvo poluvreme u ovoj sezoni smo odigrali, ljudi, vrhunski, 40. minut i Plymouth je razbijen. Plymouth je razbijen u potpunosti, opet loša intervencija golmana i odbrane kompletne Plymoutha, natrčava Nakagawa. I kraj prvog poluvremena, ljudi, za sada je 3-0. I vrhunska partija u prvom poluvremenu, ljudi, 50-50 je posjed, mi smo manje više samo istvarali šanse iz njih i davali golove, 3-0, Plymouth je bespomoćan u potpunosti, tako da ću dve izmene sada napraviti da odmorimo, na primjer, do Zela za sljedeću utakmicu, jer teško ćemo ispustiti ovu prednost, možemo izvesti i Kajseda, a Ronaldinho ćemo ubaciti možda malo kasnije pred kraj. I njega ćemo sačuvati za sljedeći meč koji će verovatno odigrati ceo.
Ode Nakagawa, ode Nakagawa, Nakagawa, Nakagawa! I pravimo poslednju izmenu, ljudi, izlazi Watkins, naravno, ući će Ronaldinho. Evo prilike za Plymouth, skači, dobro je, John Batty zasmetao je dovoljno da ne bude gol, bez penala samo, bez penala i da ostanemo sa čistom mrežom, to bi bilo odlično. Goal out i mislim da će sudija da svira sad, ne bi valjalo da primimo gol na ovakav način. Da, to je to ljudi, pobjeda od 3-0 protiv Plymoutha. Sjajna utakmica, drugo poluvreme bilo onako mirno, već je bila završena utakmica u prvom poluvremenu. Igrač je naravno utakmice Nakagawa, samo osmicu je dobio, do duše po meni je bio fantastičan, kad god je bio sa loptom to je bilo opasno. Asistencije idu Watkinsu, Gapeu, da, bio je jedan i auto gol, gol Nakagawe i Kaiseda, ljudi, to je to, uzimamo veoma važna 3 boda. I ljudi, vreme je da Warda prebacimo u prvi tim, čisto od sada da bi mogli na leto da ga prodamo, jer ako ga dovedemo od tamo u martu nekad ili posle ovog zimskog prelaznog roka, nećemo moći da ga prodamo jer će pisati da je tek došao i tako dalje. Znači moramo pre ovog zimskog prelaznog roka to da završimo, on je trenutno 59 rejtovan i ako nastavimo da ga treniramo do kraja sezone bit će sigurno 65+. Što će biti preko milion, mislim, nadam se da će biti, daćemo mu 3 godine i ništa ostalo, sve ostaje isto. I evo nas ljudi protiv Luton Towna, ekipe koja je pri dnu tabele, tako da smo mi možda ovdje neki favoriti, ali ekipa je potpuno desetkovana i umorna. Znači ova utakmica je posle 2 dana u odnosu na prethodnu, trenutno smo na prvom mestu, probili smo se sa ove 2 pobjede, Crowley je sada na trećem, tu je i Mansfield, vidimo Portsmouth ne može da se sastavi u posljednjih nekoliko kola, na 38 bodova su mjesec dana već, ne znam šta se tu dešava, tako da ekipa je, kao što sam rekao, poprilično umorna i morat ćemo nešto da promenimo. Igramo sa ovom novom formacijom, Aki Fenwa, Kaiseido i Kivomija, Ronaldinho će opet početi sa klupe jer nije spreman za ceo meč, Kinjo Onijen i Dozel u sredini, Jakobson, Stewart, Kamara, Harriman i Blackman na golu. Luton Town vidimo igraju sa 4-4-2, možda po krilima budemo mogli nešto više da uradimo, ali vidjet ćemo ljudi, lakše mi je igrati protiv ovih jačih ekipa, znamo šta da očekujemo, ovako protiv Lutona moramo biti malo oprezniji i ne srljati. Evo već opasnosti, odbrana nam je nešto raširena, kakav udarac i kakva intervencija Blackmana. Na samom startu Luton kreće žestoko i ovo je bilo ozbiljno, ovo je bilo ozbiljno, fantastična odbrana. I kraj prvog poluvremena, 0-0. I smrtno dosadna utakmica u Lutonu, ljudi, zaista ništa se konkretno nije dešavalo. Luton imao neke pokušaje bez veze, ništa to nije ni približno bilo opasnosti nekoj, a za sad nećemo menjati ništa, pokušat ćemo malo ofanzivnije da krenemo u drugom poluvremenu. Ide Kivomija, ovo možda bude ozbiljno. Ovo može sada da bude ozbiljno, vraćamo nazad za Kivomiju, Kivomija idemo unutra, katastrofalna lopta, ali da li će doći do Zel, do nje, opasno, uzmi je. Ide Onijen, ne baš najbolja opcija za kontru, da vidimo možemo li pronaći, Aki Fenwu, možemo, dobar udarac i bit će korner i prilika da napravimo neke izmene koje će nam možda pomoći. Vidimo da se i do Zel nešto povredio, da li imamo alternativu za sredinu, morat ćemo samo izgleda, tačnije moći ćemo samo Watkinsa da ubacimo, Nakagawa ulazi umjesto Kivomije i Kaiseda ćemo izbaciti, tačnije izbacit ćemo mi Aki Fenwu, ulazi Ronaldinho, zamenit ćemo ovako ovdje i to je to. Evo prilike, ode Ronaldinho, evo prilike, ajmo Roni, Ronaldinho, Ronaldinho, oj za malo opet autogol da bude. Ovo nam je bila šansa ljudi, ali opet ta završnica je kobna. Da vidimo sada, Kaiseido, imamo li unutra, imamo, ajde! Skoči Watkins. Dobre, samo da smirimo loptu. Ovo može da bude prilika, Harriman. Harriman, sačuvaj loptu, Harriman, ode čovek, Onijen. Nema offside-a izgleda, Onijen, Onijen, ajde, ajde, opa, ajde! Jaaaj!
Neće valjda. Nemoj. Nisam namerno, majke mi. Nemoj. Hoće. Jao, živote, 97. minut dobijamo crveni karton sa Nakagavom. Pokušao sam da uzmemo loptu ovde na sredini, ali eto, ispostavilo se kobno. Samo da izbijemo ovu loptu, mislim da će sudija svirati još ako primimo gol. To će biti zaista ono veselo. Sviraj. Tako je. 0-0 na kraju. Mučenje živo od utakmice, ljudi, imali smo neke polu šanse, ali ovaj crveni Nakagave nam nikako nije bio potreban. Igrač utakmice senior, 7,5 ocena i to je to manje više na kraju podela bodova. Srećom, Dozel će biti odsutan svega 6 dana. I evo nas, ljudi, protiv Akringtona, posljednji meč u ovoj godini, 31. decembra. Da vidimo, moramo drugu ekipu da izvedemo jer posle 2 dana imamo novi meč i to iz vrha tabele ekipa, Mansfield ako se ne varam, znači moramo ostaviti tu jaku ekipu. Wood za 0-1 u 36. minutu, što je ekstra, samo da ne bude nekih povreda, Kamara je ušao, 2-0 De Havilland, zaista neverovatno koliko je ovaj Akrington loš kad sa ovakvom ekipom ih tučemo. I na kraju, i 2-1 ipak, 2-1 na kraju, gol u 90. minutu, Kia. I evo, ljudi, zimski prelazni rok je počeo i stavili smo petoricu igrača od kojih ćemo se oprostiti. Vidjet ćemo da li ćemo uspjeti da ih prodamo. Wood, 30 godina, De Havilland, 22 godine, 56, tretovan, može da bude bolji, ali ako može da se proda sada, treba nam i onako lova. Bloomfield, 32 godine, Jakobson, 30, imamo dva leva beka solidna, John Batty, tu će uleteti Harriman, a ako dovedemo onog slobodnog igrača, on može da igra desnog beka, tako da 4, tačnije 5 ovih igrača moramo prodati što pre. Evo, imamo tu, ostali su igrači svi na short listi, Enaket, na njega sam mislio on vredi milion, desno je krilo, ali može da igra, mislim, po celoj strani, da, RV, RM, RB, high attacking, very great, medium za defensive, odlične ocene ima za bilo koju poziciju, tako da bi glatko uleteo i vredi dosta i možemo ga posle prodati, možda i napreduje još malo, ali problem što želi 20.000, mi trenutno to nemamo, znači moramo bar dva igrača prodati da bi napakovali tako nešto. Ima tu još nekih igrača, vidjet ćemo da li će nam ostati išta, ali za sada samo nam je prioritet Enahe ili Enahe, kako god. I staćemo ovde, ljudi, sledeći meč nas čeka protiv Mansfielda koji je na 5. mestu. Vidimo se Plymouth vratio posle naše kiksa protiv Lutona, ali dobro, sve to tu negde, mi i Plymouth smo se izdvojili gore, pa prate Crowley, pa Portsmouth, Mansfield, Colchester i tako dalje, znači samo da držimo mi distancu od tog playoffa, bit će ekstra. Ljudi, dole imamo klasično Accrington, Yeovil, Blackpool i tako dalje, Morecambe, i to je to manje više. Ljudi, pišite mi neke predloge, ali zaista možda i nema svrhe jer nemamo para ni za šta bukvalno, tako da to je to manje više. Ostavite like ako vam se svidjela ova epizoda, mi se čujemo jako brzo, voli vas Trabano i pozdrav.